Možemo li malo na gas je za video? Je, evo nemoj gas, možemo da upali. Samo malo za YouTube, ajde. Nemoj da upali. Kaže Kijev, gdje te 120 imen 400. A sad ćemo mi tamo jedan drugu kvacka dođemo. Ajde, nemoj pobjeti tamo. Ajde u pekaru. Ne, imaš pekar na kalenu, tamo otvorila se nova pekara. Ja na kalenu BH Tuning.